Moje ime je Nemanja Neđić, izvinjavam se što sedim, pošto ću malo duže pričati, pa to je domaćinska atmosfera, ovde se uglavnom svi poznajemo. Ja ti hteo bih ukratko da predstavim ko smo mi, šta smo i čime se bavimo. Znači, naš rad je nekako počeo još mnogo ranije. Ja sam inače iz Beograda, ali studiram u Sloveniji i vremenom se, da tako kažem, sa strane gledajući probudila ta svest i osetio sam neku potrebu da treba nešto više da uradim na tom svom putu studija za naš narod, naravno. Počeli smo tako pionirski, obilazili smo srpska društva po Sloveniji, kojih ima mnogo. Pokušali smo da vidimo ko ima slične razmišljanja kao mi, sa kim možemo da sarađujemo, šta zanima našu omladinu. Tako da, vremenom smo videli da tu baš i nema puno kvaliteta, da je uglavnom se sve svodi na dizanje 3 prsta posle nekoliko pića u diskotekama. Problem je veliki što naša omladina između sebe priča na slovenačkom, gubi se identitet, nikom ništa ne zanima, ali dobro, nije naše da sudimo o tome, nego smo rekli, napravili smo neki krug ljudi oko sebe koji su spremni da rade, tako da krenulo je, eto, nažalost, sa tim tužnim događajem kad su jednostrano proglasili tu takozvanu nezavisnost. I mi smo tu uzeli veliku učešću u samoorganizaciji protesta, jer je isto i oko toga bilo da li će biti, neće biti, i na kraju smo mi morali tako malo čvršće da reagujemo i da objasnimo nekim ljudima da to mora, da je to nešto najmanje što mi možemo da uradimo za naš narod, da organizujemo neki protestni skup. Uspeli smo tu da skupimo 100-ak naših omladinaca, prošetali smo gradom Ljubljanom da nas vide, da ima tu Srba svesnih, pogotovo što je veliki broj i ove druge anautske strane u Ljubljani, pa da vide jednostavno da ima neko ko brine o tom našem narodu. Tako da kažem da je to neki pionirski početak našeg posla, našeg zadužbinarstva. Posle toga nismo se sa tim zadovoljili i odlučili smo da osnovnu fondaciju za srpski kosmet, koja je počela sa radom za Vaskrs 2008. godine. Znači, tada smo zvanično, blagoslov našeg oca Perana Boškovića, paroha Ljubljanskog, smo krenuli sa skupljanjem dobrotvornih priloga. Tada još nismo tačno znali kome ćemo da nosimo pomoć, kako, na koji način, da li će to biti novac, da li će to biti stvari, hrana, kako god. I zbog, naravno, komplikacije iskustava drugih organizacija iz Srbije s kojima smo bili povezani, odlučili smo se da je nekako najpraktičnije nositi novac. Ljudi tad još nas nisu poznavali, teško je bilo steći poverenje, tako da početak je bio težak kao i svaki, ali jednostavno našim radom smo ljudima dokazali da mogu da veruju u nas.